Ćao ljudi, dobrodošli u još jedan videoklip na Knjigatron YouTube kanalu. Znam da ste navikli na drugačije video u okviru edicije Umetnost planiranja u kojima je prikazan timelapse ukrašavanja planera, ali ovog puta sam želela da uradim nešto drugačije. I ne brinite, bit će i ukrašavanja i vaših trakica, ali ovog puta i korisnih saveta. Saveta koji bi možda mogli da vam pomognu oko organizovanja tokom ove vanredne situacije. S obzirom da sam ja lično izmijenila stvari u svom planeru, pa i sam planer, ovaj mesec je izuzetak u kome sam vama želim da podelim i tu tehničku stranu promjena koje su usledile. Pa da ne bih dužila više, hajde da pređemo na ovaj video. Kada je vanredna situacija počela, mislim da sam u svakom aspektu svog života tražila više prostora, pa samim tim i slobode. I tako je došlo i do zamene male crvene agendice koju ste do sada gledali sa novom sveskom većeg formata i praznih listova. S obzirom da sam malu crvenu agendicu koristila isključivo iz razloga što je manji format lakši za ukrašavanje i što mi je bilo potrebno nešto što će stati u džep dok sam ja stalno u pokretu, tako je postala neupotrebljiva za moje ostajanje kod kuće. Tako da sam odlučila da ovu svešicu ostavim po strani i sačuvam je za povratak u pređašnji ritam i da izaberem nešto što odgovara ovom trenutno. Tako da, ako je ono što ste do sada koristili za organizaciju izvor frustracije, treba to da zamenite i da izaberete nešto što najviše odgovara vašim novim potrebama. Veći format je ostavio više fizičkog prostora, ali i više slobode, pa samim tim i slobode u kreativnosti. Sada izdvajam pola sata svaki dan kako bih se organizovala za sljedeći i postoji određena lepota u tome što svaki dan može biti drugačija umetnička tema. Tako je jedan dan roze, jedan dan bež, jedan plav itd. itd. Ovo je nekako i doprinalo većoj iskorišćenosti voši traka koje imam, s obzirom da kada stvorim mesečnu temu koristim samo jednu vrstu. I govorim o fluidnosti kao o principu u kome ne mora sve da bude savršeno, ne mora svaka postavka u smislu umetnosti da bude isplanirana do tančina. Kao što vidite, nisam mnogo komplikovala stvari što se tiče ukrašavanja ovdje prosto iz razloga što sam bila zaista zatrpana obavezama oko fakulteta, ali mi je pravljenje svakog dnevnog rasporeda zaista bila opuštencija i to je bilo dovoljno da i veoma naporan dan bude završen pozitivnom i kreativnom notom. Pre one tehničke strane planiranja je neophodno da znaš šta te sve čeka. Zato ako samo odlažete da vidite za kada treba neki domaći da se pošalje ili koje lekcije treba da pređete, nećete daleko stići i iskreno bit će sve gore i gore. U redu je naravno ako kasnite sa svime i skroz je normalno da niste pohvatali sve. Ja lično i dalje pokušavam da nadoknadim i kao da budem na nekoj nuli što se tiče faksa i iako sporo i jako teško ide, organizacija mi je pomogla da barem ide. Tako da prvo što sam uradila jeste suočavanje sa svime što treba da se uradi. Mislim da sam odlagala obaveze i straha od onoga koliko će njih biti, ali je istina da sam čekala još dve nedelje, duplo više bi se nakupilo i sada bi bilo mnogo teže. Iako sam u početku birala da izbegnem nedeljni plan, ipak sam druge nedelje u svom planeru odlučila da je neophodan. Ovdje možete vidjeti kako izgleda. Sa leve strane sam izdvojila tri nedeljna prioriteta i navike koje želim da ispratim. Promjena u odnosu na prošli planer jeste što nemam mesečno praćenje navika, već imam samo podsjetnik da treba da ih se pridržavam. Također velika tri prioriteta biram na osnovu kombinacije hitnosti i obima posla. U nedeljnom pregledu ispod listam sve obaveze i ne nužno sve njih želim da obavim u jednoj nedelji. Dakle, ovo je neki pregled svega što imam da obavim uopšteno i bitno mi je da se nalazi tu kako bih mogla uvek na to da se osvrnem. Sa desne strane imam 6 dana, počevši od ponedeljka, u svakom od kojih napišem 3 prioriteta za taj dan. Dakle, ono što možete primetiti jeste da prioriteti igraju veoma bitnu ulogu i određivanje istih je ono što mi pomaže da obavim sve što treba u datim rokovima. Za svaki dan izdvajam dve strane. Na jednoj je raspored dana po časovima i uglavnom je to period od 8 ujutru do ponoći, s tim što nekim danima dan počinje i od 5 popodne, ali to je skroz ok. Također postoji caka u ovakvom rasporedu, a to je da je svaka stavka vezana za sat u kome se probudite. Ako se ne probudim na vreme, jer sam jednostavno lenja, već znam da neću obaviti sve potrebno, tako da ovako sebe motivišem da ustanem na vreme. Sa desne strane izdvajam tri prioriteta. Pod bitno mi uvek ulaze neke navike, a u beleškama ispisujem planove učenja pre nego što ih ubacim u raspored po satima. Ova strana je mesto gde se više umetnički izražavam i volim da je učinim drugačijom svaki put. Ovo je povezano sa onom fluidnošću o kojoj smo govorili na samom početku.
Ako planirate da počnete da učite za neki ispit, napravite tabelu samo za ovaj predmet. Dakle, odredite vremenski period, lekcije, dane za ponavljanje i sl. Posebne tabele su mi veoma pomogle zato što kod predmeta koje želite da počnete da spremate, sve te sitnice koje morate da pređete lako mogu da se izgube u velikoj listi. Dakle, jedno je domaći, a drugo je spremanje predmeta i pomaže da imate potpuno odvojenu tabelu za ovaj specifičan predmet. Na velikoj listi uvek označi jakom bojom ono čiji se rok približava, tako ćeš uvek znati šta ti je hitnije kada pišeš prioritete za sledeći dan, bez toga da temeljno prolaziš listu svaki put, što će ti uštediti vreme. I poslednji savjet je da planiraš nekoliko nedelja unapred. U suštini, barem da imaš neku ideju života u narednih mesec dana. Sada kada možemo da kontrolišemo tako malo stvari, dobro je pridržavati se onoga na što možeš da utičeš. Prihvati se projekata koji imaju trajanje, to će ti dati osjećaj budućnosti i osjećaj toga da težiš nečemu. I naravno, od zadatka do zadatka vreme svakako brže prolazi. I okej, ljudi, ovo je bila čitava matematika i emocija iza trenutne postavke mog planera. Zapamtite, ako se ikad osjećate krivima što niste nešto uradili ili niste bili produktivni, bitno je da podsjetimo sebe da stvari nikada ne mogu da budu savršene i da nam je svima potrebno vreme da se prilagodimo trenutnoj situaciji. Svako od nas drugačije funkcioniše, nekome treba više, a nekome manje vremena i prema tome zaista treba imati poštovanje. Ono što mislim da je najbitnije jeste da se uvek trudimo i nalazimo načine kako da budemo bolji. A to znači ponekad i potpuno mijenjati svoje navike, to znači biti prilagodljiv i imati razumijevanja i za druge i za sebe. To što ćete neki dan obaviti sva tri prioriteta, a neki dan i jedan, ne određuje vašu vrednost. Ali ako odbijate stvarnost, ako ste non stop žalite na to što stvari ne idu kako treba, a ne radite sve u svojoj moći da te stvari prevaziđete ako se na njih može uticati, ili ne radite na tome da svoje navike unapredite i da svaki sledeći dan budete u nekom aspektu malo bolji, to je u suštini ono što snižava kvalitet vašeg života. Tako da nadam se da vam je nešto od ovoga pomoglo ako se osjećate izgubljeno što se tiče organizacije. Ako je barem jedan savjet prilagodljiv vama i vašem životu, moj posao ima smisla i šta drugo bih mogla da vam kažem za kraj nego hvala vam mnogo što ste gledali ovaj video. A mi se vidimo u narednom videoklipu. Ćao, ljudi!